Zdravo drugarići, evo nas opet. Ovog puta ja za vas čitam priču koja se zove Snežni dan. Nadam se da ćete uživati, srećna nova godinica. Snežni dan. Konačno je došla zima i mala krtica Mile jedva čeka da padne sneg. Svakoga dana izlazi ispred kuće i gleda u nebo, nadajući se da ugleda bele pahulje. Duva vetar i pada kiša, ali ni traga od snega. Uđi unutra, dušo, kaže mu mama, prehladit ćeš se. A onda, jednog jutra, Mile se probudio i razgrnuo zavese. Imao je šta i da vidi. Pada sneg! Pokušao je da poviče, ali mu je glasić bio jedva čujan i promukao. Boleli su ga i grlo, i glava, i nije se osjećao dobro. A potom je i kinuo. Apćeha! Mali Mile se prehladio. Ding dong! Začulo se u prizemlju. Miletovi drugari došli su da ga zovu napolje. Hej, hej, pada sneg! Vikao je Zeka. Hajde da se igramo! Veselo je uskliknula veverica. Ali mali Mile je šmrkao i šmrkao i kijao i kašljao i na posledku reče: ne mogu. Bio je jako tužan. Prehladio sam se. Mama krtica je odvela Mileta u krevet. A to nije fair, žalio se on šmrckajući. Želim i ja da se igram u snegu. Potom se čulo još jedno glasno apćiha! I mali Mile spustio glavu na jastuk, kinuo još jednom i tužno zaspao. Ali mami je pala na pamet sjajna ideja. Znam kako Mile može da uživa u snegu, rekla je mama njegovim drugarima Zeki i veverici. Potom je donela beli papir. Gledajte šta ja radim, kazala je i spustila makaze i papir na stol. Miletova mama im je potom objasnila šta treba da rade i kako da naprave najlepše pahulje od papira za Miletovu sobu. Dok je maleni Mile spavao, mama i drugari su okačili pahulje tik iznad njegove glave. I čim se probudio, Mile je ugledao bele pahulje od papira. Iznenađenje! Povikali su mama, Zeka i veverica. Napravili smo sneg za tebe! Uskliknuo je Zeka. Mile se odmah osjetio bolje zato što i u njegovoj sobi pada sneg. Ovo je dvostruka snežna zabava, rekao je Mile. Da ja sam jedna srećna krtica. Ma, ja sam najsrećnija krtica na svetu.